Televizija Pi kanal počela je sa radom 22. decembra 1999. godine. Povodom obeležavanja 20 godina postojanja i rada, minulog vikenda u holu Doma kulture u prisustvu zaposlenih i zvanica iz javnog, političkog i kulturnog života Pirota, organizovana je svečanost. Hteo sam da vam kažem da je bilo tu i raznih turbulencija. Dešavalo se puno toga i u Tigru, kod našeg glasa, našim vlasnikom. To je naravno moralo da se odrazi i na Pi kanal. Ali ja ne bih sad stajao ovde pred vama, ne bih ni govorio ovo što govorim i ne bih vam se obraćao, ne bismo organizovali uopšte ovu skromnu proslavu, da ne verujem ovaj tim koji je u Pi kanalu. Verujem u budućnost ove televizije. Puno je tu veoma kvalitetnih profesionalaca, novinara, realizatora, montažera, kamermana. I ja sam siguran da smo mi u stanju da realizujemo dobar program. Želimo u budućnosti da to bude još bolji program. Da malo poboljšamo programsku šemu, da inoviramo, da osavremenimo portal, da uredimo nešto drugačije studio. Prisutnima se obratio i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Poštovani direktore, dozvolite da vama i svim ljudima koji su učestvovali u stvaranju Pi kanala od Bobana Mitića, koji je jedini tvorac ove televizije, pa do svih zaposlenih i svih koji su sada penzioneri, naravno do vas i mladih snaga, da vam čestitam ovaj značajan jubilej. 20 godina svakako nije malo, bili ste svedok raznih događaja u Pirotu i okolini, dokumentovali ste sve, obaveštavali ljudi, ja vam želim da još dugo trajete. Kao što ste vi rekli, prošli ste razne faze i Tigar rade je prošlo razne faze, ja mislim da ipak dve televizije u Pirotu znače mnogo za čitav region, za ljude koji se informišu, za lepu pristojnu konkurenciju i saradnju. I ja vam želim da još zaista dugo trajete, da poboljšate svoj rejting i svoju gledanost, a mi smo tu kao i uvijek da pomožemo koliko je to do nas. Hvala. Na svečanosti je prikazan film o radu televizije. Dodeljene su zahvalnice saradnicima i dugogodišnjim radnicima ove medijske kuće.